sedi, ja ću da pričam. Ništa, dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli. Današnja emisija je animalne životinje, to smo Tijana i ja. I u današnjoj emisiji ja ću da budem suvišna. Biću suvišna, točnije. I sviđa mi se... hrvatski. Da, ja inače volim hrvatski i slušam učim neki napredni engleski jezik sa nekih tutoriala preko YouTube-a i cure je Hrvatica i toliko me umiruje taj jezik, toliko mi prije dok mi ona priča, znači onako bukvalno ležim i kao da mi neko priča priču o Bambiju. Znači čekam trenutak kad će da me rasplače i onda pošaljem SMS. Ja volim hrvatski infinitiv. Moramo pričati. A ne ono kao moramo da pričamo. Sve skraćuju nekako. Dolazi ovamo. Koji je kod mene u selu. Da. To je to. Ima hrvatski infinitiv svuda. Sviđa mi se i kad kažu je. I općenito. A šta znači općenito? Uopšteno. Wow. A općenito, koja si ti životinja? Općenito, ja sam, pa ne znam, znaš kako, ne mogu da se definišem kao životinja po karakterima, sem po horoskopskom znaku da sam definitivno vola bih da sam konj, vola bih da sam onako jaka, moćna, opet vitka i lepa. Ja mnogo volim zmije. Znači, mogu da definišem životinje koje mnogo volim i životinje koje volim i sažaljenja, a to su žirafe. Neko, ozbiljno, njih volim i sažaljenja, jer nekako, one su mi one životinje gde, znaš, svako voli, tipa, neko napravi šolje, nešto, nemam pojma, sovice i odjednom ceo svet voli sovice i sovice su cool životinje i bla, bla, bla. Slonovi generalno su, lepe životinje, dosta njih ih vole, lavovi dobro, naravno. Onda te umiljate neke životinje, tipa koale i bla, bla, isto dosta vole, a žirafe su negde tamo gore i niko ih ne vidi i niko ih ne spominje i niko ih ne voli, nikome nije omiljena životinja, a u stvari je jako lepa životinja. Da, i ima jako dug vrat. Da, i jako zanimljivo trči, onako je nekako, baš je glava, znači žirafa dok trči izgleda kao one zmije koje se rode sa dve glave, jer one kad jedu, jedna kad jede, ova druga ne osjeća sitost, nego i ona juri za plenom. I ona hoće da ga pojede i onda se bore tu dve glave, a idu isto telo. Tako mi deluje žirafa kad trči. Glava juri, a telo je stiže. Bukvalno. Možda najbolja definicija žirafe. Da, u istoriji. Eto, ja sam žiraf. Znači, glava mi je tamo negde, ja nikako da je stignem. A ti? Pa ne znam, ja sam zapravo se raspitivala, ja sam htjela da budem vuk. Jer vuk je prefinjen i krvoločan i samotnjak je i elegantan je. Ali su mi ljudi rekli da dosta podsjećam na lemura. Ne znam zašto. Na lemura? Da, pa on je tako duguljast. A i moja drugarica Šani, kad sam je pitala na koju životinju ja ličim, mi je rekla na neku špicastu. Da, moguće na lemura, zato što oni imaju one brze pokrete, znaš da su brzo uspravi stanu. Da, imaju dugačke ruke i noge, a malu glavu. Da, to je to. Kako beše, leva ruka, desni džep. Da, lemurčina. Da, dobro, može da budeš lemurčina. Ja imam dosta drugara i drugarica koje me podsjećaju na ove lenjivce. Oni imaju onako dosta veliku rasteljinu između očiju. I onako, znaš, faca im je smor, tu nešto nabiven i nemam pojma. I baš me dosta ljudi podsjećaju na njih. I na ona životinja iz Ice Age-a što juri i veverica. Ne veverica, izvini, ona juri lešnik. On je drugi, on je sid. Koja je on životinja? Pa on je lemur. Je li on lemur? Da. Pa dobro, eto. Kad smo već kod lenjivca... Definitivno ti je na priču u ovoj emisiji. Znači, lenjivac Slow Loris. I sad ćemo da pokrenemo i jednu temu koja je za diskusiju. Nadam se sa vama, našim dragim slušalcima. Slow Loris... U velikom broju koliko vas ima. Da. Slow Loris životinja je lenjivac koja je vrlo popularna na YouTube-u. I ljudi ne kapiraju da dve stvari. Slow Loris, lenjivac, njegov najveći krvni srodnik, prvi krvni srodnik, verovali vi ili ne, mu je kobra. I on je evoluirao isto kao kobra. I sad on na klipovima podiže ručice i izgleda kao da on uživa, da on hoće da se mazi. A on u stvari pokušava da otruje ljudi, jer njemu je taj otrov, koji je mnogo sličan kao kod kobre, u predelu mišica. A drugu stvar koju ljudi imao mužu je otrov u predelu mišica. Kao i svima nama. Skroz. A ljudi isto ne razumeju da treba da nađu klip, i to isto ima na YouTube-u, da te živuljke, znači koje su retke i koje su divlje, da bi ti čuvao. Ljudi uzmu i na živo tamo na Filipinima grickalicu i kidaju mu na živo zube.
Da bi mogli da ga prodaju. I onda neko, znaš, kao, ne znam, kod nas kaže, ja, koliko je slatko, ja mnogo volim životinje, hoću da ga čuvam. Ne, ti ne voliš životinje. Ako ti hoćeš da čuvaš neku životinju koja je divlja i koja je mesto sa drugim divljim životinjama u njenom prirodnom staništu, ne znam, u stan ili u terarijum koji je, ne znam, metar puta pola metra, izvini, ali ti ne voliš životinje. To je moje mišljenje. Ja iz jednog razloga nisam uzela još uvek zmiju da čuvam. Možda nekad prevagne bes prema miševima je zato što moram da je hranim miševima. Sad, verovatno to ima naravno negdje da se kupi i mrtvi i sve to, ali nema, brate, ja srca da joj dam to i da je gledam kako jede. Stvarno ne mogu. Još zeca, na primjer, trebam da joj dam. Da, to je mogu. Bolje ja da uzmem da ga pojedem. A opet u prirodi nekako to je ta prirodna selekcija. Taj naravno, zec, da nema toga. kog ono uhvati, on nije bio dovoljno brz, nije bio dovoljno spretan. Da. Mi smo definitivno životinje koje su imale mnogo više sreće nego pamet ljudi. Znači, nama je ta sposobnost da iskoristimo resurse, bar ja tako mislim, da iskoristimo resurse koje nam je priroda dala, omogućila da se izborimo za opstanak na zemlji. Inače, izumrle bismo. Da, mi smo najnesposobniji. Jezivi i ono što smo mi učinili od prirode, unakazili je, životinje samo napreduju. Da. Zato što, razumeš, one se samim tim što mi im stvaramo tim resursima sve ove prepreke po pitanju gradova, uništavamo prirodu, znači ne mogu da se rasprostane, zagađenost, zemljište, otrovno, bla bla bla, one samo jačaju i bore se protiv toga. Da. A mi šta smo napravili? Majke nam se babe porađale po štalama, živa, zdrava deca, a mi u bolnicu ne možemo se porodimo kako treba. I umirali u 90. godini potpuno zdrave. Tako da ćeš da mi vratiš hemijsku ili da uzem podelu? Neću da ti vraćam hemijsku. Kad smo već kod toga, to što si rekla je jako zanimljivo, pošto Nijagareni vodopadi su u potpunosti uništeni, jer Britancima je palo na pamet da tu mora da sagrade branu i sagradili su tu branu. Iako je nekoliko puta bila poplava i to je do te mere uništilo ekosistem Afrike da slonovi nemaju šta da jedu. I sada slon, zbog toga što nema šta da jede, zbog tih okolnosti, je naučio da se uspe na 2 noge. I sad biolozi kažu da je to neverovatan pritisak za njegovu kičmu, jer slon nije napravljen da se uspravi na 2 noge. Ali opet to je možda i evolucija na delu. Jer slon hteo, ne hteo. Možda sam ja slon možda će da evoluira. Možda si ja ti evoluirani slon. Noge, wow. Ja ne znam da li je ovo mit. Ja bih mnogo voljela da je ovo istina kad smo već kod slonova. Kaže se da slon kada vidi čoveka ima istu emociju kao čovek kad vidi malog psa. Ja bih mnogo voljela da živim u svetu gde je to istina. Znači, jedno je sigurno da oni imaju emocije. Da. I da možda imaju jače emocije od nas, jer je nas, jel te, kako da kažem, unapređenje društvo nas je ubilo i možda društvo. I ja moram da skrenem sa teme i da objasnim u principu današnju emisiju i prethodne i naredne. Ne zato što nas niste razumeli, nego zato što ja imam neku potrebu čudnu. U principu, mi imamo temu. Mi tu temu ne obrađujemo, ne znam ni ja koliko. Bukvalno je radimo dan, jutro ili par sati pre emisije, jer poenta naših emisija je da mi kažemo ono šta mi mislimo i kako vidimo te stvari. Vi svakako možete da sednete na Wikipediji i na YouTube, bla, bla, da potražite realne činjenice o tome. Ili na Yahoo. Ili na Yahoo, da. Mi svakako trudimo se da iznesemo i tačne činjenice, ali ako lupamo gluposti, ne zamerite nam. Tu smo da vas nasmejemo. To je poenta cele emisije. I da mi kažemo i ispričamo ono kako mi vidimo. Sad kad meni padne na pamet, evo sledeće što ću da pričam, ja naravno istražim nešto da bih mogla da vam, ne znam, oslikam to na uce. I to je to, Tijana, ja sam završila s mojim. It's okay. Treba mi sad zagrali, molim te, hvala ti, divna si. Šta sam htjela da kažem? Još nešto apropo toga što si ti malo pre rekla, da zbog gradova kao. Nije zapravo to tačno, jer i životinje su naučile da žive po gradovima. Pa i morale životinje su. Koje žive, da. A I ja životinje koje žive po gradovima se duplo više razmnožavaju nego životinje koje žive u prirodi. Tako da jednog dana životinje će da se probudi da nas pojedu, a mi nismo ni svesni toga. Pa wow. Znaš, nekako one su morale da se prilagode i morale su da nauče, a mi smo želeli jer nam je lepše. Da. To je, mislim da je ta razlika. Ja, na primjer, kao mala, ni dan danas insekte ne priznajem kao životinje. Ja dobro, insekti su insekti. Da, ja njih gledam kao zemaljce. I ja isto. I meni su zmije fascinantne kao životinje, a kao koja ti je pojava. omiljena zmija? Kraljevska kobra i zelena mamba.
zelena mamba mi je baš onako lepa, baš mi je onako dama neka, tako skrivena, a zelena kobra mi je kraljevska kobra mi je moćna zmija baš. A što voliš toliko zmije? Zato što nemaju ništa sem glave i toliko su brojčane i toliko su moćne i toliko baš su mi, jake su mi životinje. Jesu fascinantne. Kad ti vidiš neki prut koji je onako uvijen ili nebitno od, 20-30 cm, a strate do gole kože, da neverovatno. Meni su one baš fascinantne i zato što oduševljava me priroda kako ih je stvorila, koliko su šarene i koliko su im dobre boje i sve to stvarno, ne znam, znam da ona zgrabi plen, piton da zgrabi ovog krokodila i pritom da krene da mu vari krljušti, svaka čast na prirodi. Eto, više sam fascinirana njima možda nego što ih volim, baš. Ja sam se ranije mnogo plašila zmija i bile su mi do te mere odvratne da ako vidim zmiju na TV-u, a zima je, ja bukvalno moram da gledam ispod kreveta da vidim da li zmija nije tu. I sama pomisao na zmiju je u meni stvarala, ne znam, ne umem da objasnim, to je totalno iracionalni strah. Ali sad kad sam porasla sam naučila da im se divim i shvatila sam da su one mnogo graciozne. I da su one uspele da prežive bez ruku i nogu, što je neverovatno, bez ičega. I zmija je jedina životinja jedino biće na svetu koja izlazi iz svoje kože. I postaje neko drugo. To je cool. U svakom slučaju, meni je mnogo sladak. Ajde da ne googlamo sad. Da li ti možda znaš pošto mi to palo na pamet, setila se danas, razgovarala s mužem, pošto sam pričala s njim na temu emisije, ko je drugi sisar koji nosi jaje? Jedan je onaj morski, znaš onaj što je sklopljen, što bi Denčer rekao kao da su se deca igrala i sklopila životinju. Znači ima kljun patke, ima rep dabra, ima neke nogice čudne, to je, naću posle kako se zove, na k nešto, ali ko je drugi sisar koji nosi jaje? Ljudi, pišite nam. Ne znam. Da ne googlamo. Ja sam se sad setila, vratit ću se na zmije, ili dobra, ajde, vratit ću se posle. Bush viper je najlepša otrovnica meni. Mislim da živi u Americi. I baš je otrovnica, ali mnogo je lepa, ona ima te neke boje o kojima ti pričaš, skoro je pa fluorescentna. A anakonda je ultimativno čudovište, ja mislim ona iz Amazona, jer ona ide od 100 kila pa naviše. I ona davi svoju žrtvu, znači svaki put kad njena žrtva izdahne, ona se još malo obavije. I to mora da je odvratna smrt. Ali kažu isto da nju verovatno i boli, jer ona da bi progutala toliki plen, pošto ona uhvati lava, uhvati kravu, uhvati ne znam nija šta, da bi ona progutala plen, da ona bukvalno, njena vilica se lomi i nju to boli. I ona jede jednom u 6 meseci i ako vidite neko ogromno čudovište, poznato kao anakonda, da vari, ona je potpuno bespomoćna. Znači ona je zlatna za ugost. 6 meseci, da, jednom se najede i narednih godinu dana svaki dan ništa. Ti dolazi, da. Inače, što ti je naspominjao ove bush viper zmije, to su one sa krljuštima. One su lepe. Da, ja volim, generalno mi se mnogo više sviđaju zmije kojima je glava malo veća od tela, to jest izraženije onako. To su otrovne zmije. Inače, jedna od najotrovnijih zmija, zovu je stidljiva zmijica, ona živi u Australiji, jako je mala, baš je mala i tanka, a stidljiva jer beži od ljudi. Ona je najotrovnija zmija na svetu. Njen otrov, znači od ugriza jednog, otrov koji izađe, ovo mogu da se ubiju i preko 100 čoveka, tim jednim ugrizom, ili količinom otrova koju izbaci, a do sad nije zabeležen ni jedan smrtni slučaj njen. Eto. Pa da, zmije se plaše ljudi, da, to je utešno. Beže od ljudi. Sad kad napadaju... To jedino me teši. Dobro. Gledala sam inače klip kako uzimaju otrov i stavljaju u ljudsku krv. I u roku od bukvalno 5 sekundi ljudska krv se pretvara u želatin od tog otrova. Da, mnogo su jaki. Užas. A najružnija životinja na svetu, komodoro. Komodoro zmaje. Znaš ti tu životinju? To je toliko agresivna i odvratna i nakazna životinja, baš je ljigica. Pa šta ja znam, ja nešto što sam našla neke čudne životinje i među njima sam videla jako gadne, ali ne znam kako izgleda komodoro. Naći ću kasnije. Vrlo ružno. Naći ću kasnije, ali meni, na primjer, od onoga što znam, sad bez neta i bez svega, ovi mravojedi. Meni su oni mnogo ružne životinje. Iskro su mi. Jesu.
nekako, ne znam, nisu mi ljigovi, nego nekako ne doživljavam ih kao deo nas. Mislim, mi ne znamo, ja lično ne znam možda ni 10 životinja na svetu, ali to što znam, oni su gadni. Niko mi se ne sviđa. I meni se svinje ne sviđaju. Svinje? Da. Pa dobro, ali svinče kad se okupa onako kad je pa malo... Pa ne mislim na to što je prljavo, nego ne znam, ne sviđaju mi se svinje, mi se ne sviđaju. Kokoške volim, čak su mi i one ukrasne kokoške što ih zovu, što koštaju po 500 evra. One su mi isto baš zanimljive. Ali evo, možemo da pre nego što krenemo da opišemo ove zanimljive neke životinje ljudima koji nas slušaju, koje smo mi našle. A to su, na primjer, rakunski pas, koji izgleda kao mladunče haskija, tako i sedi i sve. I to je mnogo slatka životinja. Jest. Sve što ima veze s rakunima je cool. Oni su naravno u Aziji, inače Azijati, to jest Kinezi su mravi. Od glave do pete. Od glave do pete. Šta si rekla za Kinezi? Pa nisam rasista, ali realno. Nisam rasista, ali. Zato što mravi, oni žive, znaš, u plemenima sa velikim stopalom. Dobro, bukvalno velikim stopalom, plaše se velikog stopala, da li će neko da nagazi onu njihovu rupu. Aha! I kod njih je posao podeljen. Jesi znala to? Znači, tačno ima ljudi koji idu, mravi, koji idu, koji nabavljaju hranu, ovi koji preuzimaju, ovi koji obrađuju, ovi koji skladište, ljudi koji stoje, čuvaju stražu, legit Kinezi. Onda, patagonska mara. To je glodar koji živi u Argentini i koji izgleda, mešavina psa i zeca. Pa ja bih prije rekla da se kresnu negde mačka i zec neki. Više mi na to. U svakom slučaju, simpatično je, ali i demonsko isto vreme, kao i ris. Ris je lep, ali ima nešto demonsko u sebi. A to su, ja mislim da nisu životinje čudne, nego možda su stvarno se sparile neke te druge. Ko zna? Da, kao na primjer ovaj azijski divlji pas. Tu je lisica i vuk. Da, lisica i vuk. Onda bukvalno. Babirusa, tu je jelen i svinja, očigledno. To su svinje koje imaju rogove, kljove su im A znaš da, na primjer, neki ljudi čuvaju prasence tako malo kao kućnog ljubimca, onako čisto, i ono je simpatično jer u principu svinja je vrlo čista životinja. Aha. Pa da, ljudi je čuvaju tako da... Znate, ljudi čuvaju ljude. Da pođemo od nas. Onda je rozevila mravojed. Meni ta životinja izgleda kao da se oni oklopnjaci kresnuli sa našim hrčkom. Možda jesu Amarilo. Amarilo kad pipneš, on se pretvori u ovo. Fosa, tu je dabar i neka mačka, da. Gerenuk. To je životinja, to je mešanac, to je gej. Nastalo iz gej kombinacije. Jelen, to jest ženka jelena, i žirafa, ali ženke. Pošto je baš onako damska, ima i one trepavice duge, znaš? One imaju baš duge trepavice i uši su im skroz cool. Baš je čudno nekako. Da, one žive u Africi. Goli pacov krtica. Goli pacov krtica je verovatno mešanac onih golih mačaka. Znaš, one što jezivo, da, one Sphinx. One stvorenje iz pakla što dođu po dušu nepravednika. Ona i nekog pacova koji nije imao jake gene ili koji nije bio muško u stvarnosti. Irvadijski delfini, oni su meni baš lepi. Oni imaju glavu delfina, a telo kita. Nikad nisam videla. Da, ja za njih znam još od ranije, mnogo su lepi. Meni su koze, divlje koze. Ove viroga. Ona ima one viroga zato što su joj uvijeni rogovi, idu kao spirala. Ali su toliko lepe, jer one imaju, one grivu nemaju kao lavovi, okolo, i ne mislim samo na ovu kozu, nego mislim na generalno koze koje su divlje koze, njima one grive brada ispod, pada i onako baš kao čuvar sna, onako baš se lepo raširi, ima i boje, mnogo su lepe, baš lepe. Inače, evo anegdota jedna, izvini Šani, ali ovo je tvoja emisija koliko vidim. Kad sam bila mala i bili smo na more i tu te neke divlje koze šetaju, a ja ću da ispadnem cool i da zajebem sestru, izvinite na rečniku, i ću da kažem, Jovana, eno ti je sestra. To je to. Sve sam rekla. You rest your case. Ajde, što mi kaži. Pa samo sam htjela da kažem da ukucate na Google kudu, afrički kudu. To je afrička koza i to je jarat, šta god daje, i lep je kao čovek. Kao čovek je lep. Toliko je lepa životinja da je to neverovatno. Inače, kozice vode tajni život, jer one tako na nekim stenama koje su uspravno, bukvalno idu po 90 stepeni, one se tu penju, tu prolaze. To je neverovatno koliko je kozica spretna životinja. Wow. Cool. Mislim, super su, cool su. Ima, na primjer, što sam našla neke životinje koje još uvijek nisu evoluirale, to jest nisu evoluirale 300 godina unazad, a to su zmijuljice. To su vam ribe koje izgledaju
telo im je kao zmija, s tim što imaju peraje na vrh leđa dole kod repa i usta su im otvorena sa krljuštima onako sa strane. I krtica zvezdastog nosa. I ona je isto stara, dosta stara, i ona, vidiš, njen nos je ljudi kao da ste uzeli, kao da neka osoba ima 15 prsta na jednoj ruci, 15 prsta na drugoj ruci i stavili ste ju tako na glavu i to mrda. Znači, izgleda kao da je izašlo iz onog filma Panov lavirint. Znači, lagano može tu da bude. Pa da, to kao on Tool ima spot za tu. Da, kao nešto iz Tool spota. Da. Znaš, više me podsjeća, na primjer, fascinantne su mi ribe, ali one baš iz dubine. Znaš, one što svetle, što... Da, znam, to su biće iz praistorije. I one su mi baš lepe. Lepe, ona što riba što svetle. Da, meni su mnogo lepe. Ja mnogo volim ribe. Ja jedino što ne volim su insekti. I mravojede. Ali to je vjerojatno zato što jede insekti. Šta sam kontradiktorna. Wow. Izvolite, Šani, nastup. A šta ti, Dijana, koji je tvoj stav onako, jel životinje imaju prava ili nemaju? Šta ti misliš o životinjskim pravima? Pa mislim da nisu u mogućnosti da biraju, nego smo mi govna koja su ih uslovila, koja su im uslovila život. Tako hoćete živite, morate da nam pružite određene stvari, kao što je mleko, kao što je svila, na primjer, jer ima životinje koje daju svilu, čistu prirodnu svilu. Ne znam ni ja tu neke. Sad, ove što traže određene uslove za život, one su jedine imale više sreće, pa su se izborile za te stvari, ali, nažalost, eto, ode nam, beli nosorog izumrao skoro. A sivi su ostali. Da. Izumrli su mnoge vrste, bar 10 u posljednjoj deceniji. Tako da, mislim da bi trebalo da imaju prava, iz razloga što nama omogućavaju da žive, ali mi ne dozvoljavamo. I to je baš tužno. Jeste. A šta misliš, na primjer, ovim životinjicama koje su nama genetski najbliže, a to su naravno primati, gorile, orangutani? Mislim da su mnogo pametniji od nas i sposobniji od nas. To i ja mislim. Ja mislim da su gorile moralno superiornije bića od nas. I gorila bi mogla, na primjer, čoveka jednu šamarčinu da ti zavali i da ti otkine glavu. I znaš šta, mislim da je razlika između gorila i nas jedina u tome što nas ljudi uče da bi znali, one same uče. Da, znači, sve o bukvalno životu. Same. Neposredno uče o životu. A znaš da je postojala gorila Koko koju su naučili znakovni jezik? Da, čula sam za nju. I ona je tako pričala sa ljudima, bila je samosvesna i njena zadnja poruka čovečanstvu je da su ljudi glupi. Carica. Da. A po tim rezervatima, pošto ih ima najviše u Africi, u Keniji, Republici Kongo, tamo lovokradice ubijaju ljude zato što neki nenormalni ljudi koji imaju pare hoće da imaju šaku gorile kao pikslu ili to je mnogo slonovaču kao, ne znam, nakit ili što god. Tamo u tim rezervatima kada majmuni i gorile odrastu s ljudima, bukvalno radi isto što i ljudi. Onda imate snimke majmuna, majmun pere sudove. Majmun ode na reku pa lupa veš, pa pere. Ali meni je i dalje najžešća, najjača priča o majmunima. Imate dokumentarce BBC-a Weird Nature se zove. Dobro. I tu objašnjavaju neke neverovatne fenomene vezane za životinje. Na nekom karipskom ostrvu u 16. veku su pirati doneli majmune, oni su mali. Dobro. I navukli ih na alkohol. Aha. I oni genetski su navikli da piju. Aha. I oni se toliko alkoholišu, znači oni otimaju koktele ljudima na plaži i piju i mnogo brzo se napiju jer su mali. I onda kad se napiju, ponašaju se identično kao mi. To je neverovatno. Znači, ovaj divlja, ovaj lomi, ovi se biju, ovaj pada pa se hvata za glavu. Znači, neverovatno. Cirkus. Ja mislim, možeš da pobediš bilo koga i bilo šta ako imaš armiju pijanih majmuna sa sobom, jer ko će to da kontroliše? Eto ti. Šta možeš da uradiš pijanim malim majmunima? Ništa. Znaš šta ne volim? Ne volim ljude koji dresiraju, na primjer, pse ili, ne znam, kokoški ili ima tu x životinja za borbe. Da, to je bolesno. To mi je baš onako, baš ružno. To u zatvor treba da idu ovdje. Inače, tvoj slon, malo pre kad si ga komentarisala, da, je životinja koja najviše jede na svetu. Pa dobro, on je najveći. Jeste, slažem se da mu najviše i treba, ali tu je, brate, i kit koji je veći od njega. Pa dobro, ali i kit jede dosta, kit jede tune, oni su ogromne ribe. Slon pojede 100 do 120 kg dnevno hrane i to zalije se 70 litra vode. I legne da odmora. Ali slon je cool. Tako da i dalje stojim iza toga da zmija ima bolje varenje od njega. Pa dobro, slon se i vidi da nema nešto dobro varenje. No, metabolizam sla, možda je da uče.
Ja mnogo volim delfine. Ranije kad sam bila mala, delfin mi je bio omiljena životinja. A kad sam porasla, saznala sam 3 stvari o delfinima. Prva stvar je da delfini komuniciraju putem telepatije, bukvalno. Oni putem talasa komuniciraju. Jer oni ispuštaju neke talase koje mi ne možemo da čujemo, ali možemo da osetimo vibraciju. I kažu da je mnogo dobro majke u stomaku da puštaju bebama te vibracije. Kako delfini međusobno se dozivaju. I oni su jedina životinja pored čoveka koji upražnjavaju seks iz zadovoljstva. Da, zadovoljstva. Da, to znam i ja. I ono što verovatno niste znali o delfinima. I oni su jedni od najpametnijih životinja. Po nekim istraživanjima. Imaju veći mozak nego mi. A moram samo po tim istim istraživanjima da kažem da je najgluplja, da su oni ustanovili da je najgluplja životinja som. Som? Tako da uvreda kad kažeš nekom som si je legit uvreda. Legit uvreda. Delfini inače, ono što možda niste o njima znali, se drogiraju i to rade zajedno. I to se drogiraju onom puffish. Ta puffish, ona je toliko otrovna da kad joj nešto priđe u blizini, ona poveća svoj obim za 10 puta. Da. Ali se naduje. Da, naduje se. Ali ona je vrlo otrovna. Ali njen otrov ne deluje samo na delfine, nego na njih to deluje kao halucinogena droga. I onda oni uzmu jednu puffish i stanu u krug i svi se dobacuju njom, pa onda idu pa rade po vodi. Kako dobro. A znaš da sam ja pročitala bila nekad negdje da, na primjer, slepi miševi spavaju naopačke zato što manje troše energije i da bi uštedili mesto. A bez jebancije. Ja volim slepe miševe. Jesu, oni su ekstra. Sve te životinje koje su skroz drugačije, što im treba skroz drugačiji uslovi za život i funkcionišu drugačije od nas, meni su fascinantni. Da, meni je fascinantan rakun. Ja sam rakunom obsednuta. Rakun je lopovčina. I to ti se smeje u facu. Znači 100% ti se smeje u facu. Ali pazi, njemu je sama priroda dala te ručice da on tako može da krade i gledate i uzima onako ručicama onim šta god i gledate u oči, a ima bukvalno nacrtano ono kao lopovi, ono crno. To smo ti i ja kod Kineza, brate. Ja smo rakuni lagano. Ne, to si ti kod Kineza. Ti ja smo rakuni mišani. Ja sam tu pored ono kao... Jako idem u propast, ideš i ti samo, ma nemoj, sve ti nen bilo. Da. Ma nemoj. Jeste, važi. Inače, kad sam tražila ko je najviše ubija, mislim, od kojih životinja najviše zabeležena smrtonosni slučaj kod životinja ljudi, među njima su i krave bile na nekom spisku. Da su jako opasne. Jako su opasne sad, ko zna koje krave, vjerovatno one krave što u Indiji kupuju ženama, pošto tamo tamo si... To kamile kupuju u... A ne u Africi kamile, a u Indiji krave. Mislim ne, da je u Indiji je krava kao sveta životinja. Da, ali time pokazuju... Ne nešto se kupuju ženama, nego pokazuju koliko je žena vredna. Naprimjer, ako ti kaže vredna si 5 krava, ti si onako, ne. Ako si vredna 20 krava, ti si, brate, žena, zmaj. Ja znam da to rade ovi u Saudijskoj Arabiji sa kamilama, mislim da to... Znam i za tamo, da. A mislim da su ovamo krave u pitanju. Pa možda krave, svako si ima svoju valutu. Šta je kod nas valuta? Mercedes, zlato. Ne, mislim da to. Koliko imaš četvrtočkaša? Molim lepo. Naravno, šalim se. A kaži koliko su cool gavrani. Ja, na primjer, dosta gotivim i gavrane. Oni su onako pogane životinje, ali cool nekako. Gavrani i vrane. Oni su mnogo inteligentni, bukvalno baš onako jedne od inteligentnijih životinji, žive po bandama, znaš. Jedna banda troluje drugu bandu stalno. I ako im neko pomogne, onako od ljudi, ako ih nahrani, one to zauvek zapamte i kažu drugim gavranima. I onda kao ima slučaj neki u Americi, neka devojka je svaki dan hranila te gavranove, ima ranč. I oni joj donosili svaki dan svetlucave, kamenčiće, staklo, kao na poklon. Kako je to slatko! Pa, a si imala ti neki primjer da ti je životinja nešto učinila? Da, imala sam sa sovama nekoliko puta okrši. Glupe sove. Mene psi prate i osjećam se bezbedno da se vraćam bilo gde. Kad me psi prate noću kroz ulicu, meni je to cool. A sa sovama, na primjer, sam imala nekoliko puta okršaj jer nisu htjele da siđu da se mazimo. Pa sam se psovala sa sovom. Pošto ja sam išla niz ulicu, išla sam niz ulicu i videla sam, samo sam čula da je nešto ogromno sletelo na drvo. Dobro. Ja se okrećem i vidim onu belu sovu koja ima kao srce ima lice. Aha. I ja odozdo kažem,
pa gde si ti lepotice, dođi da se upoznamo, da se pomazimo. I ona me pogleda i onako raširi svoje krilo 2 metra i odleti na krov koji je možda na 3 metra više. I ja odoskam. Čekaj ti, sad ću ja tebi da pa ja učitam tebe godišnji zovem. horoskop. Da, to je da. to, idemo. Da, sa sovama. I to nekoliko puta mi se dešavalo sa sovama. Nikad nisu pristale da se pomazimo. Ne znam što. Pa ja nisam imala nikada mi je nešto neko učinio od životinja, sem psa. Da, psi su Ali kraljevi. oni te čuvaju, mislim, imala sam one situacije kao mala kad mama pođe da me bije, pa online na nju, znaš, to smo imali sestre, slatko. ja da, to je mnogo lepo bilo. Mislim, mnogo lepo bilo. Ne To znam, je stvarno lepo, ja to je obožavam. wow. Mnogo, na primjer, nije me strah, ali se toliko iznerviram u trenutku kad, znaš kad se desi nekad uđeš u kuhinju i buba, trrr, Da, to su one noćne koje nemaju što da radi, pa će svrate malo do tebe da vidiš šta radiš ti. Da vidiš šta si kuvala I danas. Ja ih baš ne volim. Mislim da one, neke od buba, ne znam tačno koje, jer sam našla neki latinski naziv, kad im odsečeš glavu mogu i danima da žive posle toga. Zato što su mi izgleda ti nervni... Završeci nervni. Pa ne samo nervni završeci, i početci i završeci. Mozak im je smešten negde u telu, ne u glavi. Glava im je bila za frizuru i da mi iznerviraju. Ali, na primjer, ne verujem da su mogle da se dobro snalaze posle dalje, jer njima su onim njihovim antenama, tu su im reflektori za snalaženje, To su kao očice. Pa da. Da. To je još jezivije što su im antene očice. I negde sam isto davno čitala, ovo isto, nemojte da me shvatite pogrešno ako lupam gluposti, da bube mogu da prežive atomsku bombu. Da. Jel da? Jedina bića koja bi preživala apokalipsu su bubašvabe, bubačke. Evo, ja vam se zaklinjem, smerak ću da vas gazim. Ali smerak. Preživit ću apokalipsu samo zato da mogu da vas gazim. Inače, kad ti si spomenula rakune, znaš koja je meni zanimljiva životinja? Koja? Hijene. Hijene nisu za zajebanciju. Nisu za zajebanciju ić, kao što nisu ni nilski konjevi, koliko god to oni izgledali, lepo, neko pa one hipo ubiju sad. najviše ljudi, nilski konj najviše ljudi ubije. Ali ne baš, ovi bre, najviše su ovi bre komarci. Najviše smrtnih slučaja na svetu ima zabeležene od komaraca. Wow. Da. I pčele su, na primjer, jedna od velikih ubica. Pčela ne ubija čoveka. Pa mnogo pčela izazivati reakciju i hoće. Pa dobro, i sad to su verovatno ne naše pčele, ali neki, pretpostavljam afričke tamo. Sve svalimo na Afriku. Da, sve je najgore u Africi. A kad smo već kod psa, znaš ti za slučaj negde u Kolumbiji na fakultetu, pas, pametnica, dužica, je vidio kako studenti dođu, daju nešto zeleno, za uzvrat dobiju mafine i on otišu u dvorište i sakupio ove zelena lišća i doneo lepo. Bože. Doneo, razumeš, da plati i hoće i on mafin. Jel mu dali? Da, i daju mu svaki dan, samo morali su da ograniče njegovu kupovinu mafina na tipa 2-3 dnevno, pošto on uzme i onda sakuplja lišće po ceo dan donosi to u tu prodavnicu zeleno lišće da bi dobio još mafina. Jer psi i mačke, jedna stvar o njima je tačna, oni bi jeli dok se ne raspuknu. Bar moja mačka bi jela dok se ne raspuknu. Znači ona nikad nije rekla neka hvala neću. O Bože, koliko su oni divna stvorenja. Divna stvorenja. Kad bi svi imali srce kao psi na svetu, mi bi živjeli u raju. Znam da je skoro neka vrsta majmuna koristila Instagram, da su dotle došli. Dosta ljudi. Pa mislim, nemoj od koga nauče. Dobro, da. Dosta vrsta majmuna koristi Instagram. Kad smo već kod primata, vraćamo se na gorile, sad je obišao je svet selfie jednog radnika iz Konga, koji radi u Viranga, se zove mesto gde je taj rezervat. I to su 2 ženke gorile, koje on je gledao nešto na telefonu, one su stale iza njega i uspravile su se kao ljudi. Stale da se slikaju mačke. I neverovatna je fotografija, znači stoje kao ljudi, kao to je to. Vidle i znaju, znači pazi, imaju svest o tome da će on sad da uradi to nešto tim uređajem i da one treba da stanu tako. Pa slažem se, ali to su verovatno vidjeli od mnogobrojnih ljudi koji su to stale slike s njima, to je samo ponašanje naše, što, eto, to ti kažem, nas uče. A one uče same. Da, uče sami. Da. Jer pitanje je koliko smo mi inteligentni. Da nas neko baci u džunglu, da li bi se mi snašli? Mi belci. Pa ako nam da neki dinar, bi. Ako nam da neki dinar.
Kao daš gorili neki dinar, kao daj mi malo to što si ulovila da jedem. Daj, idi naberi mi neku bananu. To bi bilo simpatično. Znam sjećam se da sam čitala negde i gledala sam do duše snimak intervjua te ćerke, grizli što je napao oca i ćerku. I onda otac da bi odbranio ćerku, našekuje da se pravi mrtva, a on kao da odvuče pažnju grizliju, međutim stigne ga grizli pre nego što je on uspio da pobegne i nažalost ubije ga. Kako se zove? Samo mi se vrati mozak, oprostite. Vratio se. A ćerka se stvarno pravila mrtva i ostala je živa. Tako da eto, i ima mnogo zanimljive stvari. Znaš kad životinje hoće da se, kad ih napada nešto, a one nemaju snagu da se bore, nisu jeli ili nešto, one se prave mrtve. I zmije to najlepše rade na svet. Bukvalno najlepše na svet. To kad budemo radile video, pa šta zmije rade? Okrene se na pačke, isplazi jezik. Carica. I, na primjer, zmije imaju moć simpatično. Da, to jest imaju verovanje, verovatno neko njihovo, kad spavaju, misle da ih niko ne vidi. A kako? I znaš, na primjer, one spavaju onako često, ako su na nekom drvetu, onako motaju se, da, si videla, da, i ti sad uzmeš i često kad su u lopti, kad spavaju, one zabiju glavu između tela. Da. I uzmeš da ih otvaraš ih. Šta kao, ako ja ne vidim njih, ne vide ni oni mene. Ne, nema šans, naravno. Pa dobro, to je okej. A znaš, u Beogradu je bio pre nekoliko godina, više godina, slučaj kad je pao u kavez gde je tigar, ali tigar nije bio mnogo gladan i hteo je da se igra s njim. Iskočimo na kičmu ili pogine. A ja sam pipnula tigra. Jesi? Da. I kako je? Je li to pa mačka? Ne znam, ja sam to uradila, mislim, ja nisam ga pipnula skroz, to je bilo, ja sam bila u zoološkom vrtu i on je sedeo tu ležao pored ograde i izbacio je rep kroz ogradu i ja sam mogla taj rep da pipnu i ja sam taj rep pipnula I kako je, kao mačka? Pa da. I to mi je najlepše Meni je najsmešnije, jedno od najsmešnijih stvari na svetu i jedno od omiljenih stvari na svetu ikada je da gledam klipove Tag Life Animals, gde životinje ispadaju skotovi prema ljudima i drugim životinjama i to je neverovatno šta sve životinje rade. Mnogo mi je smešno, neki beli kit, ogroman, i neka dva deteta se skupila da ga gledaju i on bukvalno onako plaši, kao šta je bilo bre, šta je bilo, pa se vrati još neki put, a dečica vrište, tako da gledajte Tag Life Animals, meni je to fenomenalno. I isto mi se mnogo sviđa BBC-ev dokumentarac Planeta Zemlja, rađeni su filmovi, tako se zove serija. I sad jedna serija tipa rade šume. I onda sa nekoliko kontinenta šume obrađuju. Jedna epizoda traje sat i nešto vremena. Ali to je stvarno fenomenalno odrađeno. I stvarno je fenomenalno i snimano i svašta možete da naučite. Preporuka, hvala Šani. Nema na čemu. Ja moram da spomenem narval. To je delfin. Onaj sa... Delfin unicorn. Da. I to je, znaš, bukvalno da, pošto delfine generalno maštaš da vidiš. Volila bi to ti onako želja od malena. Da, svako bi volila delfina. A jednorog ti je najdrža životinja na svetu. To je kombinacija toga. To je delfin sa onim što ima kao duguljast nos, duguljast rog. Baš dug. I oni su mi cool. Narval. Ja volim konje. Voljela bih da čuvam konje, ali konj je glupa životinja. Mislim, ali je lep ljudi neki i veličanstven. Jeste. Ljudi polude kad kažem neki da je konj glupa životinja, ali konj zaista jeste glupa životinja. Ne postoji za džabe izreka glup kao konj. Jer konja mora da cimaš, da ga udaraš, da ga bičuješ, da bi on uradio nešto što ti hoćeš. Dok, na primjer, pas i pogotovo džukelice. Džukelice su najinteligentniji psi na svetu. Ja tako mislim. I džukelica te pogleda u oči i zna otprilike kosi koje su tvoje namere. Zna da li ćeš da ga nahraniš ili ćeš da ga udariš nekako. I ima tu neku komunikaciju s tobom. Da, je drago. Na primjer, konj samo je plašljiv i lep, prelep i graciozan i to je to. Wow. Kaže, na primjer, muški lavovi se pare nedeljno 672 puta. Da, ali to samo te nedelje. Jel da? Kad je parenje. Posle toga više se ne pare uopšte. A meni su, na primjer, žabe isto jako zanimljive. Žabe, one imaju onu moć, njihovo telo, koliko sam ja razumela, zaledi. Da mogu da tip prezime ili nešto. Da, i onda im se to zaledi. I one su životinje koje ne mogu da povraćaju. Nikako. Ali zato može samo da podrigu i da balavi. Da. Inače, gledajte film Alfa, ako vas interesuje jedan takav film, kako smo mi dobili pse od vukova. Kao, to je neka priča isfantazirana o tome kako je prvi vuk prišao ljudima, postao pas. I ja sad mislim da ti
duhovi vukova prvih koji su prišli ljudima, kada vide da ljudi oblače svoje kučiće u buntice i čarapice i tahihopkice, da se prevrću u grobu. Amin. Da, u to sam ubeđena. A znaš šta sad razmišljam kad si pričala o tome? Jel znaš ti neke mitove, to jest neka verovanja da tipa kad vidiš neku životinju nešto da se... Kao, na primjer, ja znam za sovu da kad vidiš sovu noću i još ako huče, da nije dobro. Ja sam jedno leto celo, svaku noć iznad mene preleti sova, ali mi se javlja. Mislim, ništa ne verujem da... Ali meni to leto bilo ekstra. Eto. A inače, tad sam čula da sova ispušta neki mnogo čudan zvuk. Uopšte nije kao ono normalan, kao nego nešto mnogo čudan zvuk. Sova previše čudno zvuči u prirodi. Ali da, ima kao to, ja znam verovanje kao za gavrana, da gavran kad ti sleti na krov, da to kao nije Koje dobro. su životinje u Mogliju? One četiri Beatlesa. Što su? Jaj, kako već se zovu? Neki lemuri da nisu. Nisu lemuri, nisu. Ptice su. Ptice. A šta misliš o pingvinima? Pingvine isto obožavam. Jedno vreme Pingvini su zakon. Pingvini su kraljevi. Oni su znači, srcići jedni. Oni su moji ljudi. Ja volim hladnoću i oni izležu jaja na minus 50 stepeni i to jaja se, brate, izlegne na minus 50 stepeni, a ne kao ova deca sad do avgusta dok ne odu na more i ne sednu na plažu, ne odmotavaju se iz ćebeta od 2 metra prečnika 10 cm. A ako si im rekla, Dijana? Pa ne mogu, nerviraju me. A fokice? Znaš da male foke reže? Da, i one što aplodiraju, što ih dresiraju. Da. Ima klip kad foka se udvara ženi, pa kao dolazi. Pa srpaju i gure glavu da se poljube. Da, fokice su gure. Da, i fokice i morževi. Sve te one, gromadne neke životinje kojima je telo onako nezgrapno, glatko. Totalno. Da, mislim, ja sam da kažem koža glatka, upravo se je telo nezgrapno. Ovo su mi lepe. Ali one su nezgrapne samo na kopnu kad ih vidiš u vodi. Da. Aj, stigne me. Da. Kao i one ogromne kornjače. Da, te prastare kornjače su sjajne. Samo kornjača uopšte nije za podcjenjivanje životinja. Naprimjer, ova naša obična kornjača može jednim ugrizom da polomi hemijsku na pola bez problema. Da, znam pa. One male što ljudi čuvaju sad po ovim teglicama i sve to. Kad te ugrizu, hoćete raskrvare prstiće. Tako da ja ne stavim moje prstiće nigde. Da, pustite kornjače da žive. Volim veverice. Veverica, ja mislim da je navučena na neki amfetamin, pošto je previše brzo. Ali znaš, nekako prilaze ti, hoće da ti priđe veverica. Znaš, kad se ti umiriš i kada je daš, ali tačno hoće da ti priđe da vidi da li ima nešto da jedeš i da ode. Da, i da te zezne i molim lepo. Ja volim i mačke i pse. To su muškarci prema ženama, veverice su muškarci. Pa zato se kaže... Nisi ti veverica. Da. Ali ja volim, na primjer, i pse i mačke. Ja ne volim mačke. Kako neko možda ne volim mačku? Tako je graciozna. Ne volim je, ne da je ne volim kao insekte da ih ubijam, ali mačke ne volim, ne bih naravno ubila mačku taman posla. Mogla bih mi da se mazim s njom i sve, ali ih ne volim. Nekako imam osjećaj da kad me pogleda... Da vidi tvoju dušu. Ma da, ne. Znači, tačno iz nje izlazi Dijana, kravo, moraš da me čuvaš, moraš da me hraniš, moraš da me maziš, ti si moja, ja sam tvoja gospodarica, ti si moj rob, krava jedna. Dobro, neko očigledno ne voli mačke. Ne, baš ne slatki. Ali pse obožavam. I ako me pitate, pošto vas sve zanima meni, moj omiljeni pas koji bih voljela da čuvam su dve vrste. To je argentinska doga i nemački ovčar. Nemački ovčar je najinteligentnija vrsta ubedljivo ikada. On je baš posvećen odraslih pasa. Ja najviše volim džukelice sa ulice. Hvala ti, Šani. Nema na čemu. Darežljivo. Završit ćemo emisiju. U stvari, ajde ti prvo, pa ću ja da završim. Ne, ajde ti. Ajde ja prvo, okej. Hoću da te pitam da mi kažeš iz ovog sad, pošto sam ja sad čula o tebi nove stvari, ti o meni, šta ti misliš, koja sam ja životinja? Animalna. Može ovako, domaća i divlja. Domaća i divlja životinja. Da. Pa divlja životinja si onaj himalajski ris, on je zajeban dosta. Himalajski tigar. Može. On je vrlo teritorijalno nastrojen. Dobro. A domaća životinja, krava. Dobro. Ali krava je mila, krava je lepa, ima lepe oči. Da, i ubija ljude. Ne ubija ljude domaće krave, ljudi ubijaju domaću kravu. Dobro. Kad si ti čula da je neko ubila kravu? A kako si ti tela završiš?
Pa aj sad ti meni A ja kaži tebi koje sad. sam Pa ne, aj ti prvo završi, ja da smislim. Šalim se. Dobro. Inače, ljudi, ja se plašim glista. Glistu... Pa gliste su ljigave, ali... Ja se plašim glista. Da Ja je imam ne trip da će ona vidiš, a? meni da uđe pod kožom i da, na primjer, pijevica se ne plašim, svih Meni tih su stvarčica pijevice što su dosta odvratne. slične se ne plašim, zmija se ne plašim, nisam nešto moćna da im priđem, ali se ne plašim njih. Glist da ne vidim. Znači da ne vidim. Sad ću ja da smislim ti je na kositi. Nema veze, it's Ne, okay. hoću da smislim, pusti me. Dobro, puštam te. Možda ne bi je ugdje da rade. Što ova gorila može da pozira, ja ne mogu. Da, obavezno izgooglite da vidite fotografiju kako poziraju dve ženke Pa brate, gorile. ti si meni žirafa. Ja se ne šalim. Ti si ona Kako strašno. što trči bez mozga u prazno. Hvala, Dijana, hvala. Nema na čemu, to ti krava od srca kaže. Zar nisam rakun? Rakun si u duši. U horoskopskom znaku. Šta si u horoskopu? Rakun. Da. Domaća životinja si... Pa ti si neka kozica. Jao, kozica! Znaš one kozice domaće što imaju, što su nekad izrodi pa imaju kosicu? Da. Ti si ta kosica. Ja sam ti si crna izrod. ovčica. Nisi ovca, koza. Kozica. Ali da. Dobro, ok, Eto, zadovoljna ajde. sam. Ja sam htjela da kažem ovako jednu stvar za kraj, a to je uvek nekoliko stvari, kao što već Sve od pretpostavljate. Ja sam, na primjer, meni je u redu da čovek ubije svinju i delfina ili bilo šta ako će to da pojede, ako će to da nahrani ljude. I ako će već da uzmu kožu od tog delfina ili kožu od te svinje da naprave nešto, i to mi je u redu. Ali svakako nisam za to da se životinje neke čije meso se ne jede uzgajaju samo zbog krzna. I sad, okej, nemaju životinje prava kao ljudi, naravno. To nije... Zato što moje pravo je tvoja obaveza. Slažem se. Ali životinja ne može da ima obavezu jer je životinja. Ali sam ubeđena, na primjer, da neko koji je odrasao čoveka koji je bespotrebno okrutan prema životinji, da je psiho. Da bi isti takav bio i prema čoveku. Definitivno, mi smo najčudnije životinje iz razloga što smo najgluplje, a najviše smo evoluirali. Da. Tako da... To si jako dobro rekla, da. Tako da, pa morali smo najviše ljudi pamet da u glavu i čuvajte životinje. I najbolje Čuvajući što ja na možemo vas. da uradimo za životinje je da ih ostavimo na miru. Bravo, Šani. Ostavite Bravo. životinje na miru i živite u miru. A nas nemojte, nego nam šta? Lajkujte, subscribeite. Idemo zajedno svi, rukice gore. Ojsa! Instagram, Makadiše, 18. Facebook, Makadiše, 18. Twitter, jel nam radi? Proradio. Idemo na Twitter, Makadiše, 18. Ljudi, šaljite komentare, lajkujte nas, sve to što treba obavezno, molim vas, mislim. Da vas Nema molim. smisla, znači 17. mole epizoda, vas, majku mu više. mole vas ova koza i krava. Se Ajde, preobrazim. čao. Ajde, čao.